Svetski dan ljubaznosti obeležava se od 1998. godine širom sveta. Ljubaznost je, nažalost, sve ređa, a dovoljna je da nam vrati osmeh na lice. Pritom je i besplatna. Prema savremenoj psihologiji, ljubaznost prema drugima uvećava našu sreću. Ljubaznost jeste nešto što u stvari nas uči i da na neki način budemo bolji u odnosima s drugim ljudima, da imamo bolji kontakt. Ono što je dobro jeste decu od malena učiti ljubaznosti i onako u radu s decom, ono negde što volim uvijek da im skrenem i im kažem, ajde danas da igramo jednu igricu koja se zove detektiv ljubaznosti. Pa ajde svaki dan mi zapiši, ajde ti sada da glumiš detektiva ljubaznosti, svaki dan mi zapiši po jednu lepu stvar koju si uradio za nekog drugog. Uoči ovog dana posetili smo mališane u predškolskoj ustanovi Radost u Novim Banovcima i pitali ih šta za njih predstavlja ljubaznost. Da se grli. I da nekome da ruku i da pomaze nekome. Ljubazno je kad ti nešto neko dovati, da se ti njemu zahvališ. Da se lepo ponose s pojma drugom. Kako ti pokazuješ da si ljubazan? Tako da budem dobro. Ja sam ljubazna tako što sestra kad se povredi, a ona nema flaster, ja ga imam, onda joj ja dam čak i ako je to moj poslednji flaster. Kad ja mamu volim. Nasmešite se i pomozite kolegama, udelite komplimente prijateljima ili ponudite zagrljaj. Neka i ovogodišnji svetski dan ljubaznosti protekne u lepim delima koje ćemo nastaviti da praktikujemo i ostalim danima.